Bora Đorđević, Bora Čorba, Bora legenda, Bora veliki čovek. Bio je dovoljan samo jedan poziv da Bora pristane da ispuni želju jednom Aci, za koga i Bora kaže da zna više pesama Riblje čorbe od njega. Aleksandar Smukov ima 12 godina, zbog teške bolesti ostao je bez vida. Ali ono što ga krasi je da se raduje životu. Igra šah, crta, vozi bicikl i pokušava da pomogne roditeljima da brinu o njegovim sestrama koje boluju od hemipareze. Aca ima jednu veliku želju, da upozna Boru Đorđevića. Acina želja je za nas bila zapovest. Nalazimo se i pravac u školu za slepe i slabovide Veljko Radmanović u Zemunu. Usput, Bora je kupio i poklon za svog fana. Aca ne sluti šta ga čeka. Stolar Mile, veliki prijatelj, ali Acin ljuti protivnik u šahu, pokušava da nam pomogne da iznenađenje uspe, jer kažu da je Aca osetio da se nešto sprema. I akcija kreće. Dobro, Đolo, čuo sam. Šta je sad? Šah. Da, spustiš šta pa. To moj top. Moj. Aleksandre, šta se desilo sa Miletovim glasom? Malo promenio glas. Malo je promenio. Pobedio si, bravo. A ko te pobedio? Koga si pobedio u stvari? Boru. Boru! Bravo! Evo ga, došao Bora da ti upozna, Aleksandre. Iako svi žele da upoznaju Boru, pustili smo malo njega i Acu da proćaskaju nas samo, a onda slikanje, smeh, malo navijačkog rivaliteta, pevali su se i hitovi Riblje čorbe. Pozitivna energija je na sve strane, ne zna se ko je uzbuđeniji. Ispred škole čekaju nas Aleksandrovi roditelji i nastavnici, ali tu je i društvo iz škole. Svi se raduju Borinom dolasku. I na kraju dogovor da ćemo se ponovo družiti na koncertu Riblje čorbe u junu na Marakani. Za šetanje kroz snove